Moram odigrati još jedan put jer sam ljut. Ljut sam na sebe, pa ćemo odjaviti ovaj klip. Nadam se da ćete lajkati ovaj video, molim vas da lajkate ovaj video, da se subscribeajte na moj kanal, zato bi mi jako puno značilo. Ali eto, vidim da nam ide dobro sada, da smo mi brzo, dosta brzo ovaj jedan srušili već. Ajmo. Baci bombu, ajde. To je to, to je to, majstore. To je to, majstore. Tako treba, tako treba. Nešto ćemo dobiti, nešto nećemo dobiti. Većinu, nažalost, nećemo pobijediti danas. Ide nam slabo, šta ćeš? Ovo je savršeni, savršeni pogodak. Ajmo, još nam malo treba, zbilja malo, 902, sad će to biti ispod 800. Ajmo ljudi, to je to, sad smo ispod 600. Tjesno je, tjesno je. Evo, mislim da ćemo sad pobijediti, evo, moramo sad pobijediti, ajmo. 10-9, ne, ne, ovaj tu, ne, ne. Ne, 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 nemoj mi to radit, ne. Kako smo pukli, jel? Pa ja ne mogu vjerovat, ej, dođi mi da odmah završim klip. Gledat ćemo. A mora, nećemo, još jednu ćemo, evo, ovo je zadnja, samo da otvorimo crown chest. Samo da otvorimo crown chest i ništa više. Bilja, tako sam bio blizu, tako daleko na kraju, nevjerojatno. Ajmo, moramo ovo pobijediti. Tako bi volio, znate, da mi, meni puno znači to, evo, meni puno znači da pobjedim, puno bi mi značila i podrška na ovom klipu, naravno, i savjeti neki kako da budem bolji, slobodno savjetujte me, jer vi sigurno znate bolje od mene o Clash Royale-u, barem oni koji igraju duže od mene znaju bolje od mene nešto o toj igrici. Kako da napadam, koju taktiku da koristim, slobodno mi to kažite, bit će mi jako, jako drago. No, meni dođe da odustanem, kad vidim ovog konja. Meni dođe da odustanem od života, evo, iskreno. Ja ne znam čime da se branim protiv ovog konja, ej, ne znam, nemam pojma, iskreno, nemam blage veze.
Ide mi na živce ovaj konj. Ja sam u zbilja nezavidnoj situaciji, ne znam zašto mi ne ide. Bez obzira što hvalim skeletone, izgleda da ću morat vratiti. Onaj vrak, kako se zove, zaboravio sam. Ja još nisam nikog srušio, evo te, nikog. Ajmo, 30 sekundi nam je ostalo. To je to. To je to, evo, ja se mogu predati. Isto. Gotovo je. E, taman sam išao pucat sa ovim krajem ništa. A dobro, ostaćemo još bez brige. Ovaj klip će biti malo duži. Gledat ću ja to moći snimiti, ovo je taman. Inače, na Frapsu mogu snimat najduže pola sata, tako da evo, snimat ću još malo vremena mi je ostalo da snimam, tako da ćemo se polagano i opraštati, ali taman ćemo imati vremena mi se čini za snimiti ovo, tako da se nemojte brinut, ako ćemo imati vremena, da, ja se nadam da ćemo snimiti ovo kako treba, da neću ništa rezat. To mi je najgore kad moram nešto rezat. Ovo će biti dosta dug klip. Ali vi volite duge klipove, ja to znam, vi volite Clash Royale. A on je to brzo iskoristio. Moje neznanje, moje neiskustvo. Evo, meni teško dođe kad ovako gubim nešto. Zašto mislim da ne bi trebao izgubiti? Meni nije fair kad vidim onog glupog konja i jebem mu miša, ili kad vidim ovog glupog dragona, šta je ovo, koje je ovo vrag, zašto ga ja nikad ne mogu dobiti, evo, to mene izluđuje, majke mi. Zašto ga ja nikad ne mogu dobiti, to je ono što izluđuje svaku osobu. Kad ne može dobiti neku jaku karticu koja je za njega problem. Evo, meni je to problem. Ali eto, moramo se boriti protiv tog problema kako znamo i umijemo. Sad ćemo ga ići napasti sa... Čemo, da, bravo. Bravo, super, nije loše. Nije loše. Ne znam zašto sam ovo stavio. Sada idemo na velikog čovjeka. Kako me ovi odlično zaustavljaju, to je nevjerojatno. Da. Dva zmaja, jaj. Ići ćemo na extra time izgleda. To je moja pobjeda, ljudi, to je to, hvala Bogu. Ajmo brzo, gotovo. Moramo ići još malo. Ok, ajmo. Idemo otvoriti crown chest, ajde brzo.
To je to. Super Games, Red Card, super. Pomp Tower, super. Dobili smo Epic Card, Giant Skeleton, super, evo. Završili smo fenomenalno ovaj klip. Nadam se da vam se svidio ovaj video, bit će još Clash Royale na mom kanalu, uživajte i pozdrav. Ćao, like, share, subscribe. Doviđenja.